Držati nešto u tajnosti je skrivanje istine i laži. Ako prestanemo lagati i krasti, to je put ka poštenom životu, što bi trebalo da bude put svakom od nas. Mi bismo mogli ljudima da verujemo, da ne lažu. Toliko su napredovali sa manipulacijama da nam naše oči i sluh više ne pomažu u otkrivanju istine. Nekada je važilo pravilo dok ne vidim, ne verujem. Danas je obrnuto. Što vidim, u to ne treba da verujem. Ne prihvati da je nešto istina ako ti intuicija to ne potvrdi. Ako lažeš sebe, izgubit ćeš poverenje u sebe. Loša ishrana nam pričinjava lažno zadovoljstvo i loše zdravlje. U momentu kada odlučiš da ideš lekaru, ti postaješ bolesnik. Može da se kaže da srž problema koji je trenutno zahvatio čitavu planetu iz koncepta materijalističkog gledišta je laž. Iz laži proizilazi neznanje, iz neznanja prouzrokuju razni strahovi, a iz strahova se razvija finalni proizvod laži, a to se naziva bezuslovna poslušnost. Siromaštvo bogatih nastaje kada shvate da sa bogatstvom ne mogu imati sve. Po bogatstvu se vidi ko ima sreće, a ko bogatstvo.